We'll be right back.
Dobar dan i dobrodošli na petu Webis konferenciju. Moje ime je Aleksandra Petrovski. Prvi današnji predavač biće Lazar Džamić. Njega pretpostavljam znate, ako ga ne znate, prva odrednica je za njega digitalni strateg koji je donedavno radio u Google, odnosno konkretno u Google Zoom. Danas u svojoj tazbini, mogu da kažem, govori o tome kako je inovacija i migracija. Lazare, izvolite. Hvala mnogo, Saška. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Ovo sa tazbinom je inače tačno, ja sam zrenjinski zet, tako da to je onako još jedan dodatni privatan razlog da sam ovde. Dobar dan, hvala mnogo, fantastično, znači prepuna sala, fantastičan je utisak kad možemo da kažemo da delimo naše misli ovako grupno i kada razmišljamo na isti način, kada imamo iste interesovanja, predivna je stvar. Ja odmah moram da kažem, ja neću imati prezentaciju danas, znači ovo je jedini slajd koji ćete vidjeti danas. Samo da probam da ispričam jednu priču. Ta priča je i dosta lična, a i vrlo profesionalna također. Vezana je za mnoge stvari za koje pretpostavljam mnogi ljudi u ovoj prostoriji imaju interesa, razmišljaju, rade ili planiraju da rade. I prije nego što krenem samo da vas pitam, ko ovde je upravo pokrenuo startup? Ok, nekoliko ljudi. Koliko ljudi već ima firmu koja radi? Možda čak i par meseci ili godinu dana, dve godine, tri godine. Ko je ovde radi u nekoj firmi, ali se bavi nečim digitalnim? Skoro većina ljudi. Ovi ostali koji nisu digli ruku, pretpostavljam, vi ste mislili da se ovde dešava nešto drugo, ali nema veze. Biće korisno svakako. Poentujem da me zašto pitam ovo? Zato što svi ovi scenariji govore jednu reč, a to je inovativnost. Svi ovi scenariji govore još jednu reč, a to je radoznalost. Jer inovativnosti nema bez radoznalosti. Ne biste bili u toj poziciji, ne biste radili to što radite, da niste po prirodi, odnosno po profesiji radoznali i da niste na neki način u situaciji da inovirate. Da li se neko od svih vas koji ste digli ruku ikada u svojoj okolini osjeća kao stranac? Svaki dan, evo, divno. Dosta ruku. Poenta jeste u tome da inovacija je emigracija. Znači, kada sam nazvao ovo predavanje inovacija i emigracija, zaista nisam hteo da napravim neku jeftinu verbalnu šalu. Inovacija jeste emigracija u nekoliko aspekata. I danas sam o tome hteo da pričam. O ličnim i o profesionalnim aspektima inovacije kao emigracije. I da je povežem sa svojim ličnim iskustvom odlaska iz Srbije u London i pravljenje karijere u jednom super inovativnom gradu kao što je London i u nekim super inovativnim kompanijama. Zašto je ovo jedini slajd koji ću danas pokazati? Pa zato što je to slajd koji mene prati od samog početka. Ja sam ovaj slajd, odnosno ovaj poster koji je bio isprintan, odneo sa sobom u London kao deo nekog svog, sada mi je naravno to jasno, potpuno žalosnog portfolija s kojim sam ja hteo da se prodam nekoj advertising agenciji u Londonu i kao napravio sam svoj book, kako se to zove, portfolio, i otišao i počeo da pokazujem nekim ljudima. Pri tome sam imao 39 godina, što 39 godina se ne ulazi u advertising u londonskim agencijama, odnosno posle sam shvatio da se ne ulazi, ali nekog ima se tu neku blesavu sreću. I prva osoba koja sam to pokazao je bio Richard Myers, nekadašnji kreativni direktor, globalni kreativni direktor Saatchi & Saatchi u Londonu, zato što su postale neke veze preko New Moment magazina u Beogradu, pokojnog Dragana Sakana, na kome sam ja sarađivao kao eksterni urednik. I onda sam se znao sa Richardom i kad smo se našli u Londonu, ja izvadim taj neki svoj portfolio u kome je bio i ovaj spekulativni oglas. A oglas je bio spekulativni zato što je u donjem desnom uglu imao jedan logo. A to je bio logo oni novinara bez granica. Znate, humanitarna organizacija, novinari bez granica koji idu u te vrlo problematične delove sveta i izveštavaju po cenu, odnosno po cenu opasnosti za sopstveni život, oni ipak guraju glavu mečki na rupu zato da bi svetu prezentirali šta se dešava u nekim najopasnijih delova sveta. I za mene je ova fotografija, kada sam je našao u tom trenutku, kad sam razmišljao kako napravim nekoliko spekulativnih oglasa koji bi pokazali tu kreativnost, bila u stvari definicija radoznalosti. Po meni ovo je imidž o radoznalosti koji je ostao sa mnom čitavog života. Čak i kad znamo da će biti čupavo, čak i kad znamo da neće biti prijatno, čak i kad znamo da će biti komplikovano, čak i kad znamo da nas okolina neće razumeti, da ćemo se osjećati mentalno kao stranci, mi nekako ne možemo da odolimo. Ne možemo da stanemo, nego guramo i ipak probamo to da uradimo. E, ta imidž za mene u stvari priča o to. Onda sam ja pokazao taj portfolio, i on je naravno vrlo iskusan kreativni direktor, za 3 sekunde rekao, a ne, nisi ti kreativac, idi budi planner. I ja postanem planner. I onda to je bio najbolji savjet, verovatno profesionalni, koji sam ikad dobio u mom životu. Ali ovo je priča o radoznalosti i ovo je priča o inovaciji. Zašto je inovacija emigracija? Pa zato što onog momenta kada odlučite, a ovo nije inače prodaje priče, diplomiraj pa emigriraj, mada neki od vas će vjerojatno i to da urade, u kom slučaju će ovu priču da prožive i sami nekoliko godina. Koristim puškice koje sam koristio na istom ovom predavanju u Londonu pre jednog godinu i po dana.
što je, da kažem, spoljašnji mozak svakog plenera su post-it notice. To ćete koristiti mnogo u strategiji. Ali zašto? Zato što inovacija je izlazak u novu priču. Inovacija je po samom bazičnom, po defaultu, što bi rekli Englezi, odlazak na novu teritoriju, u novu zemlju, u novi jezik, u novi način razmišljanja, u novo. Emigracija u fizičkom smislu isto to. Zato je fizički kad emigrirate, vi inovirate svoj život. Vi inovirate sebe fizički. Ali mi to radimo i u profesionalnom smislu kada odlučimo da krenemo u novi biznis, da kreiramo nešto što nije postojalo oko nas kao startup, kao nova poslovna ideja, kada odlučimo da inoviramo u okviru kompanije gde hoćemo nešto da promenimo. Zbog toga smatram da je inovacija emigracija. Šta sad to znači? Pa to znači nekoliko stvari. Prvo i osnovno je da shvatimo da kad inoviramo, moramo da naučimo taj novi jezik, tu novu fikciju emigracije. Šta to znači? Edward Said, čuveni palestinski intelektualac koji je bio otac koncepta orientalizma, je jednom prilikom uradio jedan divan esej o baš o emigraciji, odnosno o imigraciji, o tome kako je biti izbeglica, kako je biti imigrant. I on je rekao jednu divnu rečenicu, a to je da svaka nova sredina, svaka emigracija, odnosno imigracija i u krajnjoj liniji svaka inovacija, deluje kao nova fikcija. To znači da mi kad se nađemo fizički u nekom novom okruženju, mi zaista moramo da naučimo kako da čitamo kodove i jezik te nove sredine i te nove fikcije. To, ako ste u stranoj zemlji, znači bukvalno novi jezik, znači nove kulturne modele, znači novi način ponašanja, kako funkcioniše metro. Moraš da naučiš gde ide karta, bukvalno gde da ubaciš kartu, gde da izvučeš, ako ne izvučeš ti stojiš, ne otvara ti se kapija, šta da radim, ljudi iza mene, gure. Moramo da učimo te stvari. Isto je i u mentalnom smislu. Ako hoćemo da odemo na novu teritoriju, moramo da naučimo da čitamo jezik te nove teritorije. Znači moramo da naučimo da čitamo tu novu fikciju. Moramo da počnemo da usvajamo taj jezik. I to je recimo prva stvar koju trebamo imati u vidu. Inovacija znači čitanje novog jezika. Razumevanje tog novog jezika. Razumevanje tog novog dijalekta kojim ćete se od sada baviti. I to također znači da ćete se osjećati čudno. U velikoj meri ćete se osjećati kao da ste riba van vode, što je potpuno tačno i fizički i mentalno. Bićete drugačiji, osjećate ćete se drugačije. Imaćete, ono što sam ja imao napolju, akcent. Vaš akcent će biti vaša inovativnost u vašoj sredini. Otvorite usta i počnete da pričate o vašim stvarima i ljudi kao, čekaj malo, nešto mi se ovde ne uklapa u moju realnost. Zrenjaninsku realnost, smederevsku realnost u ovom slučaju, beogradsku realnost, srpsku realnost, bilo koju drugu realnost. Budite ponosni na taj akcent. Ja sam naučio da budem ponosan na svoj srpski akcent kad sam govorio engleski u Londonu, jer me jako me mučilo u početku što sam imao akcent. Ja sam htio pričam ono received pronunciation, što kaže. To je ono kako BBC govori ili malo vučeno ono kao višu klasu. Ja sam htio tako da pričam. Međutim, naravno, nemoguće. Jako je teško u nekim kasnim godinama ući u tu neku priču. Međutim, vrlo brzo, sam ja patio zbog toga, vrlo brzo su počeli da mi pričaju prijatelji i kolege na poslu da u stvari to njima deluje vrlo zanimljivo, vrlo egzotično, da kad ja nešto kažem, to deluje malo drugačije nego kad neko drugi kaže na normalnom engleskom jeziku. Nekako više obraćaju pažnju na to. I onda kad su mi rekli da to zvuči u stvari vrlo seksi, ja sam rekao, ok, dobro, super. Onda guramo tu priču. Jedan kolega mi rekao, ja da imam tvoje prezime, ja bih već bio poznati pisac u Londonu. Zato što sve što je drugačije je egzotično. Negujte taj akcent. Nije to stvar koju se treba stiditi, nije to stvar koju se treba plašiti. Vaš akcent, vaša inovacija, vaše drugačije vrste razmišljenja u stvari i jeste stvar za ponos. Naravno, treba budemo pametni na način na koji ćemo taj akcent ne da nabijemo ljudima niz grlo i da ih nerviramo, nego da samo igramo na tu kartu, da ga koristimo kao štih u našoj priči, da ljude povedemo sa sobom, ljude sa kojima radimo, ljude koje treba da vodimo sa sobom kao deo našeg tima i ljude koji nas okružuju u smislu da to novo i drugačije ne bude percipirano kao loše, nego kao nešto što čak može da postane i poželjno na neki način. Znači imaćete akcent i budite ponosni na taj akcent. Druga stvar koju treba odmah razumeti kada se nađemo u toj intelektualnoj emigraciji, u inovaciji ili fizičkoj emigraciji, da niste sami. Nikada niste sami. Koliko god se osjećate sami u tom trenutku, uvek postoje ljudi oko vas koji razmišljaju slično. I to je ne samo lični princip, nego i poslovni princip koji mnoge pametne kompanije koriste kada inoviraju. Znači kako Google recimo prodaje svoje stvari velikim kompanijama ili drugim kompanijama, klijentima.
Prodaju ih tako što stvari koje su teške za shvatanje, pošto su nove, imate neku novu paradigmu. Znači, ja sam 2,5 godine u suštini ubeđivao klijente da rade na YouTube-u. Postoje razni poslovni razlozi zbog čega bi neka kompanija trebala da bude na YouTube-u. Recimo, jedno istraživanje u Londonu, odnosno u Britaniji, je pokazalo da 24% inkrementalnog dosega ili reacha, što bi oni rekli, se ostvaruje na YouTube-u za 18 do 34 godina staru populaciju. Aj, milenijalci, glup izraz, za 18-34 godina potpuno različiti životni stilovi, svi ih trpamo u istu korpu milenijalci, ali da iskoristimo, da bi svima bilo jasno o čemu pričamo. Uslovno rečeno milenijalci. 24% dodatnog reacha se ostvari na YouTube-u, odnosno na druge tradicionalne kanale. Vi, a to ste vi, niste najčešće u dnevnoj sobi, gledajući televizor, sačuvaj Bože sa svojim roditeljima, zajedno u sobi u istom trenutku, nego gledate dosta televizijskih sadržaja, ali dosta toga gledate na tabletima i na mobilnim telefonima. To je još više istaknuto napolju, u suštini. Nije televizija u krizi kao mediji, televizor kao sprava je u krizi, jer mlade publike ništa ne gleda više na televizoru, isključivo gledaju na mobilnim platformama. I sada vi treba da ubedite jednog klijenta iz, recimo, neke velike firme, koji 100 godina već radi televiziju, na televiziju, 50 godina radi televiziju, ali 100 godina radi štampu, 100 godina radi radio i tradicionalne medije, da sada napusti svoje neke uobičajene modele digitalnog poslovanja i da počne da razmišlja da deo tog budžeta pomeri na YouTube. A radi se o stotinama hiljada i milionima dolara. To je prilično teška stvar. Kako to uraditi? Pa jedan način je da ih pustite da se spotaknu i da shvate da traće pare kroz analitiku, kroz podatke i tako dalje, ali to traje. Inercija je naravno najveća sila u kosmosu, kao što znamo, i eventualno glupaci se spotaknu na inerciju tokom vremena, ali za to neka treba jako, jako mnogo vremena. Znači, kako možemo da pomognemo ljudima da naprave malo brže pravu odluku? E, Google, recimo, traži svoje šampione. Znači, oni gledaju ko su naši warriors, oni ih zovu, u okviru firme koje to pokušamo da ne prodamo, nego pokušamo da ih ubedimo da bi to bila dobra odluka. Znači, traže ljudi u okviru firme svoje ratnike, svoje šampione, koji već to razumeju, koji već govore taj jezik, koji su neka vrsta rođaka u mentalnom smislu sa nama. I onda sa tim warriorima, sa tim šampionima te vrste razmišljanja, ih neguju, druže se sa njima. Pozivaju ih na sastanke, pozivaju ih na konferencije, daju im backstage pasove, pričaju sa njima u fazonu, evo ti novo istraživanje koje će ti pomoći da možda svojoj organizaciji objasni zbog čega je to dobro. Evo ti best practice, evo dovećemo ti poznate YouTubere koji će u stvari pokazati vama zbog čega vaš brand mora da zajmi kredibilnost u ovom modernom nekom svetu. Jer vi ne verujete mnogo brendovima, vi dalje ste konzumenti, kupujete stvari, ali ste mnogo ciničniji prema brendovima nego generacije koje su bile pre vas. I jedno istraživanje u Chicagu je prošle godine pokazalo da recimo native YouTuber ima 13 puta veću influencer snagu nego tradicionalna Hollywood zvezda za milenijalce. Znači, brendovi moraju da pozajmljuju tu vrstu kredibiliteta. Kako ćemo to prodati? Kako ćemo objasniti? Nađemo šampione. Nađem moje rođake. I jedna od prvih stvari koje sam ja radio kada sam se pojavio kao prvi strateg u Google Zoo, koji je inače totalna anomalija u Google svetu, od 66.000 zaposlenih, a Katarina može sutra da vam priča takođe, ona je bila u mom timu, baš u Londonu, prema što je prešla u Berlin. 66.000 zaposlenih, samo 150 ljudi na globalnom nivou rade u Zoo, i njihov zadatak je da uče najveće svetske klijente, to znači 30 najvećih svetskih brendova, koji troše od 100 do 150 miliona dolara godišnje na YouTube-u, kako da budu kreativni na YouTube-u. Ne kako da rade search, performance i tako dalje, AdWords, kako da budu kreativni na Google-ovim platformama. A to pre svega znači YouTube i kreativna tehnologija. I kada sam ja došao kao prvi strateg da napravim taj tim, ja sam morao da ljudima objašnjavam šta je to što ja hoću da radim. Ja sam bio imigrant i u tom smislu, u toj sredini, pojavlja se sada neki tip strateg koga oni ranije nisu imali, koji treba da napravi novi tim koji će sada gledati u Google-ov univerzum podataka i iz tog univerzuma podataka koji inače samo u 2015. godini bio kao mlečni put puta 112 po broju data points koji sadrži Google-ov univerzum pretraživanja samo jedne godine, da pecamo, tražimo i kopamo interesantne uvide koji će biti super platforme za kreativne ideje za najveći klijent. Sam. Pa onda pravim tim.
pa zašto ovakav tim? Zašto ne ovu vrstu skila da ubaciš u svoj tim? Zato što mi mislim da nam to treba, a ti hoćeš ovo. E, da bih ja uspio da to uradim, morao sam da nađem svoje rođake. Morao sam da kooptiram razne šampione interno da mi pomogu da inoviram u tom pravcu. Pričao sam sa kreativcima, objašnjavao sam im šta pokušavam da uradim, zašto je potrebno raditi to. Aha, ok, sad te shvatamo. Pa sam imao malo više podrške. Pa sam onda pričao sa nekim drugim ljudima koji su radili sa našim timom, van našeg tima, koji su nam bili, da kažem, ljudi koji su donosili zahteve i briefove, šta bi trebalo da radim. Pa su onda oni malo tražili različite stvari koje su nas terale da idemo malo više u pravcu kome sam ja želao, itd. itd. Znači, trudio sam se da nađem rođake svoje, trudio sam se da nađem istomišljenike. Svako od nas ima istomišljenike u našem prostoru. Nema ih mnogo više nego što mi obično mislimo. Prvo zbog toga što ne pitamo vrlo često, a drugo zato što u tom našem emigrantskom statusu odvojenosti mislimo da je ceo svet protiv nas, pa nekad se i ne potrudimo da obratimo pažnju da li neko možda misli slično. A postoje vjerojatno malo i srpska neka priča da ne volimo da radimo zajedno. Nama je jako teško da radimo zajedno. Svojim studentima na fakultetu sada za ispit dao da rade grupni rad, njih petoro u grupi da rade rad za ispit. To je bio šok. To je bio apsolutni šok i horor u kojoj meri su oni percipirali to kao pa kako ću ja sad sa njima, pa šta ako ovo, pa šta ako, pa dogovarajte se kao i na poslu. Mora se dogovoriš. Ne može da lupiš rukom u sto i da odeš. Mora da sedneš se dogovoriš. Neko se ponaša iracionalno. Šta ti radiš s tim? To je životna situacija. I onda učenje. Pričajte sa vašim rođacima, identifikujte ko su vaši rođaci u toj nekoj priči. Povedi se ih sa sobom, odnosno makar upotrebite ih na način da makar malo izbacite frikciju iz vašeg putovanja. Postoji jedna stvar vezana za inovaciju, prepoznaćete sigurno mnogo, a to je da se obično inovacija priča u najsunčanijim mogućim terminima. Da kad god pričamo o inovaciji, da je to svetla budućnost, da je to nešto jako toplo i svetlo i da je to nešto jako optimističko i da mi donosimo tu neku novu nadu i novu veru u te nove stvari što čini progres i tako dalje i tako dalje. I mi smo nekako jako optimistički štelovani da kad ulazimo u proces inovacije, odnosno mnogi ljudi, nekako istorija je na našoj strani. A iz moje prakse to uopšte nije tako. Ja mislim da je uvek duboko dole potrebno biti potpuni idiot sa vrlo kretenski fokusiranom idejom da neću da odustanem nikako, ali umjesto tog sunčanog optimizma, duboko dole, ne na površini, pošto moramo da prodajemo, moramo da zadržimo taj komunikacioni aspekt o kome ću pričati i malo kasnije, mi u stvari moramo da budemo vrlo rezignirani i spremni na najgore. Mislim da inovacija dolazi iz toga da je neko spreman da izdrži bez obzira na to šta se dešava oko njega. Da krene u inovaciju sa vrlo umornim stavom prema životu. Sve najgore će mi se desiti, sve barijere će biti ispred mene, svi, niko neće razumjeti o čemu se radi, ali uprkos tome ja ću da uradim moju priču. Duboko dole imati taj neki, ne toliko čak ni optimizam, nego bukvalno tvrdoglavost. A svesno reći, uprkos svemu onome najgorem što očekujem, ja ću probati da istrajem u tome. E sad, naravno, trik je u tome i paradoks je u tome da to uvijem u jednu oblandu koja će biti inspirativna ljudima koji rade sa nama ili sa kojima mi pričamo. I to je jedna druga stvar koja je jako, jako važna i tu oblandu moramo da znamo kako da pravimo. To je jedna od neverovatno važnih oblandi. Ali samo da kažem ovo, po mom iskustvu, ako imate samo optimizam i nemate ovu rezigniranost, vidio sam mnogi ljudi koji su se slomili samo na optimizmu. Jer optimizam samo optimizam na neki način znači i naivnost. A to nije dobro za inovaciju. Nekad se desi da samo optimistička ideja bez tvrdoglavosti prođe. Ali statistički, ako mogu da kažem, ljudi dobijaju i na lutriji, jel tako? Samo koliko ih je. Bez ove rezignirosti mislim da su šanse mnogo, mnogo manje. Barem po mom nekom iskustvu. A ta rezignirost može znači još nešto. Privatno ako odete, jedna od najgorih stvari ako uđete u inovaciju da ne uđete dovoljno. Da nekako ostanete na pola puta. Igramo neku siguricu, pa malo ovde, pa malo ovde, pa ovo ako se slomi kao imam plan B i tako dalje. Dobro je planirati, dobro je imati plan B gde god je moguće. Ali verujte mi, nekad je dobro ne imati plan B. Nekad je dobro spaliti mostove za sobom. Jer vas onda to fokusira, nemate nazad. I morate da gurate. A posebno ako odete u drugu zemlju,
ono, ostati simbolički vezan za mamine sarme možda bude isto toliko romantično koliko i detrimentalno za vaš fokus na neku novu priču. Jer ako uspete da zaboravite na ono prethodno, onda više nema puta nazad, ima samo puta napred. I to vas stalno gura i fokusirate se na tu neku budućnost. Nema mnogo toga što vas vuče nazad. Ne znam, možda samo moje iskustvo ili nekoliko drugih ljudi za koje znam, ali ponekad nemati plan B je u stvari dobra opcija. Jer onda nemaš nazad. Moraš da guraš napred. Kada radimo tu priču, i tu dolazimo do ove oblande, inovacija je čudna stvar mnogim ljudima oko nas. Već sam rekao, mi se osjećamo kao stranci, mi pričamo te neki novi jezik, drugačiji jezik. I ljudi ga često ne razumeju. Inercija je najveća sila u kosmosu. Svi smo toga svesni u svakom pogledu. Većina ljudi u dnevnom životu funkcioniše po navici, ne po svesnom opredeljenju. Dobar deo našeg života je navika. Mi gledamo u mobilni telefon više od 100 puta dnevno, ne zbog toga što stvarno znamo da imamo 100 poruka koje nas čekaju, nego zato što smo tako navikli. Pogledamo čisto da vidimo da li ima nešto. I onda to postane navika. Život je u velikoj meri navika. Zato ako bilo ko uspe da vas ubaci od brendova u habitualnu kupovinu, da ne razmišljate, kupujete po navici, oni su odradili svoj posao. E sada, kako mi možemo da pretvorimo našu priču u jezik koji će ljudi oko nas razumeti? Kako ćemo uspjeti da probijemo kroz možda neke navike koje su barijera za ono što pokušamo da uradimo? Jezik koji govorimo mora da bude jezik ljudi s kojima pričamo. Ono što kažemo mora da bude razumljivo u drugoj strani, ne samo nama. Ovi koji rade NLP često znaju jedna fraza NLP koja se koristi, ja inače nisam ekspert za to, ali neke stvari su me dotakle, da je smisao komunikacije ne ono što smo rekli, nego respons koji smo dobili, feedback koji smo dobili. To znači da uvek moramo da imamo u glavi ljude sa kojima radimo. E za to, da biste ih poveli na put sa vama, moramo da im napravimo da im stvari budu jasne i jednostavne. To znači da sve barijere za razumevanje moraju da se uklone. A jedan od najboljih načina to radimo je da budemo inspirativni, da koristimo jezik koji je emotivan, a ne samo racionalan. To znači da ne samo da smo u stanju da im objasnimo budućnost, gde idemo i u čemu je naša ideja, nego da budemo u stanju da ih natjeramo da osete budućnost, emocionalno, u stomaku da osete gde je to, gde mi idemo i zašto je to dobro. I jedan od metafora ili analogije koje mogu da upotrebim u ovom smislu je ne samo za vaše sledbenike, odnosno ljude koji rade za vas, nego za okolinu je da razmišljate da idete u borbu. Odnosno ne u borbu, nego u neku vrstu rata koji će imati mnogo borbi. A to znači da ste u stanju da kreirate vaš manifesto. Šta ćete reći vašoj vojsci pred bitku? Zaista, šta ćete reći vašoj vojsci pred bitku? Koji je to manifesto kojim ćete ih inspirisati i kojim će oni da prenesu dalje, da inspirišu ljude oko njih ili makar da probaju da uklone barijere? To je jedna od velikih, velikih veština inovatora. Bili su u stanju, a neću da ih imenujem, bilo kog inovatora na kojeg možete pomisliti od uobičajenih Steve Jobsa i tako dalje, bili su u stanju da u ljudima izazovu aspekt osjećanja budućnosti. Ja sada tačno osjećam neku priču. Čak se ima priče za interno, da prvi prototipovi i iPada i iPhona i pre toga još Palm Pilota i tako dalje, prvi put kad su bili prototipovani, bila naravno ideja. Međutim, bili su napravljeni vrlo, da kažem, rani prototipovi, gdje su ljudi po prvi put mogli uzmati nešto u ruku i napačiti papir da vide isprintano kako će neke od funkcionalnosti i interakcije da funkcioniš. Tog momenta, u stomaku su osjetili i shvatili šta je to, o čemu se priča. Znači, budimo u stanju da uklonimo barijere, da koristimo jednostavan jezik, ali inspirativan, emocionalni jezik. Aforizmi su sjajna stvar za to. Mi smo aforistička kultura. Kod nas je satirični aforizam prava literarna forma. To ne postoji na zapadu. Tamo postoje šale i stand-up, ali ne postoji satirični aforizam kao kod nas. Ljudi su išli u zatvor za satirične aforizme u staroj Jugoslaviji. Meni je bilo prećeno preranim odlaskom u vojsku zbog satiričnih aforizma. Bukvalno, bilo ozbiljna stvar, ljudi. I danas je, u stvari, kao što znamo. I mi smo ta jedna aforistička kultura koja nekako u poslu ne govori aforistički. Imate emisiju i ta emisija je jedan paragraf. A treba da bude dve reči. Recimo, jedan poznati prašak za pranje. Ovo je njihova emisija. U kao paragraf. Prljavština je u stvari super stvar.
Deca treba da se prljaju. Deca, prljava deca koje se igraju napolju u blatu, u prašini, koje dolaze sa prljavim pantalonama i prljavim jaknama, sa pocepanim čarama, ali pre svega prljavština, to je deo detinjstva, to je deo odrastanja. Bez toga nema detinjstva, bez toga nema učenja, bez toga nema eksperimentisanja, bez toga nema odrastanja. Da li je majka u pravu da se ljuti što je dete došlo prljavo ako je teko obuklo nešto čisto? Ne, zato što je to deo detinjstva. Veliki paragraf koji kaže jednu veliku životnu istinu. Nisu ostali na tome, jer znaju da ne mogu da povučem kompaniju za sobom i da ubedim sve te druge ljude da me sad slede u tom novom strateškom pravcu ako ostanem na tome. Ne, nego su to formulisali u tri reči. Dirt is good. Prljavština je dobra. Persil. Interna mantra koja sada menja formulu proizvoda, menja kako pričaju o proizvodu eksterno, kako pričaju interno i ono što postane mantra je sjajna stvar. Ako ljudi imaju mantru koju automatski počnu da ponavljaju, to je dobra stvar. Tu ste uspeli da kreirate udicu i da ih povučete na put sa sobom. Znači, kreirajte aforizme koji ljudima daju šansu da osete budućnost u kojoj idete. I šta onda mi radimo u stvari kao inovatori? Mi smo neka vrsta energetskog konvertera. Mi permanentno kao inovati konvertujemo svetlo u toplotu i toploto, toplotu u svetlo. Mi konvertujemo insight, podatke, tehnologiju, sve ono što radimo u našem poslu, u smislu naše usluge, našeg proizvoda, naše vizije, u neke emotivne ispoljavanja toga, da bi ljude uspeli da držimo u svom krugu, a onda te iste emocije koje dobijemo nazad, konvertujemo u energiju, da bi, koja može da bude finansijska energija, znači dobijemo investment, dobijemo publicitet, dobijemo bolji recruitment, bolji i kvalitetni ljudi nam se javljaju zato što prepoznaju tu toplotu koju imamo i onda to ponovo kreiramo, konvertujemo u svetlo koje diže kompaniju. Stalno konvertujemo svetlu u toplotu i toplotu u svetlo. I to je jedan, po meni jedan od korisnih načina da se razmišlja o inovaciji. Pri tome, kada radimo to, super imati veliku viziju. Divno je imati veliku viziju. Ali moramo da budemo u stanju da tu viziju razbijemo u male korake. Mnogi ljudi nisu u stanju da, čak ni da osete veliku viziju, kako god da ste im jasno kažete. Ako to razbijete u male korake i probate da im oživite korak po korak, kako ćete doći do toga, posebno kada to radite, vrlo brzo ljudi koji su oko vas počnu da kapiraju sada ovo, pa sada ovo, i onda ovo, i kada počnu da predviđaju sledeći korak, tu ste već na nekom dobrom putu. I to se često radi kroz prototyping i prototyping u našem poslu. Probajte da napravite ideju opipljivom, što je brže moguće. Da neko može da pipne, da uzme u ruku vašu ideju, što je brže moguće. Ne mora da bude neki savršeni prototyp. Znači, kreativni tehnolozi u našem ZOO timu su bili ponosni da nakon, recimo, radionice, kreativne radionice sa klijentom i sa njihovim agencijama, u roku 24 sata su prototipovali neke ideje. Znači, već imate na mobilnom telefonu prototajp neke ideje kako bi to možda moglo da izgleda. Razlika između toga kako bi to možda moglo da izgleda i u stvari da sedi na telefonu da neko može da se igra sa time i finalne ideje je ogromna po funkcionalnosti, dizajnu i svemu ostalo. Ali sama činjenica da su imali to u ruci i da su mogli s time nešto da uradi je bila ogroman pomak u emotivnom smislu da krenu na putovanje sa nama. Znači, razbijte vašu priču u baby steps, u male korake i oživite te korake na neki tangible, na neki opipljiv način. Jer vam to pomaže da tu magiju fizikalizujete i da ljudi bolje razumeju šta radite. Koliko je važno odavati priznanje ljudima sa kojima radite? Vrlo. Inovator mora bude majstor deljenja priznanja. Posebno za milenijalce koji očekuju priznanje i bedževe svakih ono 5 minuta u suštini. Ali moramo da znamo da kažemo hvala ljudima oko nas. Moramo da budemo u stanju da prepoznamo da je neko uradio nešto dobro. Koliko god da je to malo na dnevnom nivou. Dve stvari su se meni desile u Londonu. Jedna je, ja sam skoro prvi put u životu dobio situaciju da ne ničim izazvan neko dođe kod mene, lupi me po ramenu i kaže ovo je bilo jako dobro kako si uradio. Wow. Fenomenal. Osjećaj je predivan. Nisi ti mora da mu natukneš da si nešto dobro uradio. Neko je primetio sam od sebe. Izvanredan osjećaj. A onda Google to pretvori recimo u internu formalizovanu tehnologiju
podržavanje i održavanje morala. A to je da svaki kurs koji uradite interno, svaki trening koji uradite interno, to vam se dode kao badge u vaš profil u sistemu. I kad odete da pogledate recimo vaš profil u sistemu ili profil bilo kog uglera u sistemu, vidjet ćete u zavisnosti toga koliko se naravno ko trudi, kao ono što generali u Rusiji su imali oko 6 redova odlikovanja, tako ćete imati recimo 3, 5, 6, 12 redova bedževa. I to pokazuje koliko ste aktivan. Svaka od aktivnosti imala neki bedž. Kreirate ako možete neku vrstu bedža za vaše ljude, simboličkog ili fizičkog bedža, za vaše ljude kad god urade nešto interesantno, nešto korisno, nešto dobro, nešto sami, nešto inspirativno. Jer to ljude opet polako poguraje u vašem pravcu. Šta znači imati ideje? Mnogi ljudi razmišljaju o idejama kao proces dolaženja do ideje je najčešće ovako prezentovan. Znači, ja se popnem na belog konja ili unikorna, odnosno jednoroga, i uzmem strelu ili u nekim agresivnim varijantama pušku i krenem da jurim po šumi ili po savani, da jurim ideje i stignem ideju i upucam ideju ili ustrelim i zgrabim tu ideju i kažem to je moja ideja. A to uopšte ne funkcioniše vrlo često tako. Ideje su vrlo, vrlo nezgodna stvorenja. Ideje mogu da se malo pokažu i da pobegnu da ih uopšte ne znate više da su se tu pojavile. I ono što sam ja u mojoj praksi shvatio da je mnogo bolji način za dobijanje ideje da ih pustite, da one dođu u vama, da pospete mrvice interesantnih stvari, insajta koje će ideje da dovedu do vas. A tu postavite jednu lepu klopkicu, kao mišolovku, koja unutra ima mnogo, da kažem, nekih zanimljivih, interesantnih stvari. Kad ideja uleti u tu mješolovku, onda je vaša, ne može više da pobegne. Kako radimo taj honey trapping ideje? Pa tako što, ako imate neku ideju i mislite da je nešto zanimljivo, samo zapišite tu neku prvu misao, zapišite, stvarno je zapišite, nemojte pamtiti, zapišite. I pustite je da dođe kod vas. Jer ako je prava ideja, doći će do vas. Neće vas napuštati. Kljucat će vas stalno u pozadinu, u onaj zadnji deo glave i polako, posle nekoliko dana, nekoliko nedelja, shvatit ćete ideja i dalje tu. Ako nije pobegla, ako nije otišla, ako se uhvatila u vašu zamku, to je ideja koju treba da uradite. Tu treba da posvetite neko vreme. Kako, recimo, kada sam pisao ove moje knjige, na koji način sam znao da su ideje o kojima sam htio da pišem, stvari prave ideje? Pa jednostavno, ako me nije napustilo, osjećao sam neku vrstu više svrhe. Ne želim da zvučim uobraženo. Više svrhe u smislu, smatrao sam da nekako o tome mora da se priča, da neko mora da kaže nešto o tome. I to nije odlazilo. I onda sam znao, ok, moram nešto napišem na tu temu. Isto vam i u poslu. Imaćete 1100 ideja posle jednog brainstorma tokom jednog dana ili tokom jedne nedelje. S kojim idejom ćete ići? Dobro, postoje sada formalni mehanizmi za prioritizaciju ideje. Vaš stomak i instinkt vam govori jednu stvar. Super je iskombinovati te dve stvari, vidjeti da ćete uraditi spider chart, ono što zove stargazer, pa uradite kao prioritizaciju ideje itd. itd. Sve je to super, sve je to cool, možete to da uradite. Ali pustite ideju da malo sazri. Pustite da vidite da li je ušla u tu zamku. Napolju izraz koji se koristi za to je odmaknite se od vozila za neko vreme. Par dana, nedelju dana. I vidite šta od toga što je tog dana bilo vrlo, vrlo uzbudljivo i dalje deluje uzbudljivo. To je ono otprilike stvari na koje biste vjerojatno želeli da posvetite neko vreme ili neku energiju ili čak neke pare. Jako je bitno da naš inovativni prostor bude inovativan prostor. Nema ničega tužnijeg od kompanije, pa čak i kreativne agencije, koja sebe zove kreativnom agencijom, a kancelarijom izgledaju kao call center. Ili firme koja sada ulazi u inovativno razmišljanje, a firma je užasno dosadna iznutra, dosadna fizički, dosadna atmosferski. Prvi čin inovacije da promenite vaše okruženje fizički. Ako ćete da inovirate, inovirate na to kako ćete izgledati iznutra. Zašto? Pa zato što smo mi stvorenje okruženja. Zato što fizička realnost deluje na nas. Nije slučajno da najkreativnije agencije na svetu ili najkreativnije kompanije na svetu, kad uđe, zašto se u novinama piše o njima? Zato što ti prostori ne izgledaju kao normalne kancelarije, nego kao inovativni prostori. Zašto se oni bave inovacijom? Kad bi Google probao da ima kancelariju, kao i svaka druga firma i klijent sa kojima oni rade, ne bi bilo ništa od njihove inovativnosti. Prvo pola ljudi ne bi želeo da radi tu. Jer njima treba inovativni prostor, treba im boje,
trebaju im teksture, trebaju im ludi predmeti. Jednom je Campaign magazin opisao dizajn moje, jedne od mojih prethodnih agencija, kao da je dizajnirao Elton John, pošto je bio totalno kič unutra sve. Ali to je bio vrlo interesantan kič u smislu da je bio kreativan kič. Bilo je neobičnih, iznenađujih objekata svuda u vidnom polju. Kreativna atmosfera, kreativan prostor. Krenite od fizičkog prostora. I to ne znači sada da uzmemo novi nameštaj i kompletno nove tepihe i kompletno potrošimo ogromne pare na nove neke stvari. Ne, ne, ne. Samo mislim drugačije, razmišljajte o prostoru u kome ste. Kako možete vrlo jeftino, sa različitim tapetima i nameštajem koji ćete kupiti na Kupindo, da ne kažem eBayu, ili još bolje na Buvljaku u Pančevu, da napravite vrlo kreativnu atmosferu u vašoj kompaniji. Jer okruženje i fizički stimulus vrlo nenormalno utiču na nas. Mi smo stvorenja fizičkog stimulusa. Kessel Kramer je jedna od najkreativnijih agencija na svetu. Kad uđete u njihov ofis, ja mislim da je u Amsterdamu ili u Rotterdamu, ceo ofis unutra u običnoj zgradi je dizajniran kao ruska pravoslavna, drvena pravoslavna crkva iz 17. veka. Zašto? Kakve to veze ima sa advertisingom? Pa nema sa advertisingom, ali ima sa time da ljudi ulaze u drugu realnost. Da fizički ulaze u jedan izmešteni, inovativni prostor. I zato Google ima garažu kao mistično mesto u kome se odvijaju i kreiraju velike ideje, ali zato da se taj duh garaže prenosi recimo kroz kancelarije, zato što se sobe zovu drugačijim imenom, zato što se koriste ludi tapeti, zato što se koriste ludi nameštaj, zato što se koriste razne druge fizičke manifestacije kreativnosti koje ljude stalno podsjećaju ja sam u drugom prostoru. I teraju ih da razmišljaju na drugačiji način. Možda najvažnija stvar s kojom bih završio je ovo. A to je čuvena fraza sa asociram. Asocirajte u inovaciji mnogo. Nemojte analizirati mnogo. To je čudno. Obično mi hoćemo da uradimo MBA pristup inovaciji. Postoje procesi i frameworkovi i tako dalje, ali je koliko inovacije to stvarno daje, koliko je velikih firmi, inovativnih biznisa kreirano kroz proces analize, to je sad interesantna stvar. Nije. Odnosno, vrlo malo. Asocirajte divlje u ovom prostoru. Nemojte se plašiti novih misli i divljih asocijacija i potpuno nepovezanih stvari. Zašto? Jer moja sad asocijacija je Steve Martin sa bendžom. Steve Martin, poznati glumac i komičar, inače je fantastičan bendžo svirač, jedan, da kažem, svetskog kvaliteta bendžo svirač. Zašto Steve Martin? Pa zato što je Richard Martin, profesor na MIT-u, nema veze s njime, čisto mi je ostalo ime. A Richard Martin je strateg koji je kreirao nekoliko izvanrednih stvari. Jedna od njih je da je strategija uvek izbor ili žrtva. To znači strategija nije hoćemo sve da uradimo. Strategija je da odaberemo jednu stvar na koju se fokusiramo i to je jasan izbor između nekih drugih stvari koje smo mogli da izaberemo ili nismo, jer smo imali razlog da idemo u ovom pravcu. I on kaže, strategija je ako prava strategija se poznaje po tome što ako možete da kažete suprotno te strategije, a ne zvuči glupo, e onda je to prava strategija. Recimo, primjer, mi hoćemo da budemo customer-centric kompanija. Je li to strategija? Ajmo kažemo suprotno, mi nećemo da budemo customer-centric kompanija, je li to zvuči glupo? Zvuči glupo, to znači customer-centric nije strategija, to je možda neki cilj, kako ćeš da dođeš do toga je strategija. A on je rekao jednu drugu stvar, vezano za inovacije, to je da ne možemo da analiziramo put do inovacije. I to je tačno. Ne možemo da analiziramo put do inovacije. Zato Google, Facebook i mnogi slične kompanije govore o serendipity fabrikama, of accident factories, fabrikama slučajnosti, fabrikama slučajnih događanja gde neko naleti na nekoga pored ovde kafeterije i počnu da razvijaju novu ideju. Mora da postoji mnogo sudara kao u akceleratoru, mnogo sudara elementarnih čestica zaposlenih da bi se kreirala inovativnost. I taj proces vrlo često ne može da se koristi. Ne možemo analizirati naš put do inovacije. Ili kako bi ljudi, moje bivše kolege iz Google X-a rekli, ne postoje podaci iz budućnosti. Sve što imamo je sadašnjost s kojom možemo da eksperimentišemo i trebamo da eksperimentišemo da bi išli u tom nekom novom pravcu. Inovacija je odlazak u drugu zemlju. Mentalno ili fizički.
Ako ćete da inovirate, morate da budete spremni da budete emigranti. To je moja priča za danas. Hvala vam. Kažu da je najteže uspeti u svom kraju dobiti ovakav aplauz, tako da verujem da ovo znači kao da, je, kao da ste držali predavanje u Smederevu. To bi tek bilo teško, da. Da li neko želi da, imamo samo jedno pitanje danas, da li neko želi da postavi pitanje neko Lazaru Džamiću? Ne, ok. Hvala vam, Lazar. Hvala vam, prijetno. Sada sledi pauza koja će trajati do 16 časova. Pre toga da vas obavestim samo da Lazar je malo pre spominjao iPad. Možete da osvojite iPad koji je dar MTS-a na Facebook stranici Webiza. Napisali smo detalje šta treba sve da uradite da biste to uradili. Osim toga možete da se fotografišete sa leve strane na štandu 123RF i da budete superhero, da se fotografišete kao superhero i da budete superhero za svoju firmu i osvojite kredite za stok sadržaje. Uživajte pa se vidimo za 15 minuta.